Poštovani sugrađani, upoznajte Seko kesu. Ona će biti dostavljena na vašu adresu. U Seko kesu odlažemo ambalažni otpad sačinjen od papira i kartona, plastike, metala, stakla i drveta. Punu Seko kesu preuzimaju radnici komunalnog preduzeća, a njen sadržaj se šalje na reciklažu, vašu ambalažu, reciklažu. Prirodu čuvajmo, jer drugu nemamo. Vašu ambalažu u reciklažu. Hvala vam.